Dan ružičastih majica koji se obeležava svake poslednje srede u februaru širom sveta kao dan borbe protiv vršnjačkog nasilja je naš današnji povod za razgovor sa direktorkom tehničke škole Mihajlo Petrović Alas u Kosovskoj Mitrovici, gospođom Biljanom Jović i njenim učenicama Anđelom, Tijanom i Anastasijom. Hvala vam na izdvojenom vremenu i dobrodošle. Bolje vas našli, hvala i vama na pozivu. Eto, direktorka, za početak vas da pitam, kao direktora ove škole i kao pedagoga pre svega, da nešto kažete iz vašeg ugla o vršnjačkom nasilju. Pa ja ću prvo reći u vezi povoda kojim smo mi došli ovde. Dan Roze Majica, mi tradicionalno učenici naše škole baš i nismo nešto obeležavali. Mi smo to prvi put prošle godine onako simbolično, na simboličan način obeležili. Međutim, ove godine imamo uključenje veći broj nastavnika, veći broj učenika, mada su ove devojke koje su danas ovde sa mnom i prošle godine su bile aktivne na povodom ovog dana Roze Majica, a mislim da ćemo i u daljoj budućnosti da obeležavamo ovaj dan stvarno onako kako dolikuje danu, s obzirom da zadnjih nekoliko godina se toliko daje akcenat o vršnjačkom nasilju, o uopšte bilo kom vidu nasilja, tako da mislim da, ne mislim, nego verujem da su ove godine ovo što naše učenice i koleginice pripremaju biti neka pouka za i učenike i uopšte za sve one koji trpe vršnjačko nasilje. Tako je, pored mnogobrojnih aktivnosti koje vaša škola organizuje, ovo je možda i ona najvažnija zato što govori o vršnjačkom nasilju. Pa eto, ja ću sada sa Anđelom, Anastasijom i Tijanom malo popričati o tome. Recite nam kojim aktivnostima ćete obeležiti dan vršnjačkog nasilja, odnosno dan Roze Majica. Ovo društvo su glavno godine bude na jako većem nivou, gde su svijest o vršnjačkog nasilja poveća i učinu su svi učenici, tako i sve devojke, pošto znamo da je naša škola više ima devojaka nego devojaka. Uključena je prezentacija, govor, u pripremi je skeč, da čitav jedan čas bude posvećen borbi protiv nasilja, stvarno mislimo da mi moramo da imamo svijest o tome i da ta svijest bude što nešto rasuje. Anđela, šta je to nasilje? Pa svaki vid nasilja, mislim, imamo više, imamo nekoliko, to su mnogo vrste nasilja, ali nasilje je ono što jedna osoba psihičko, fizičko, socijalno trpi u odnosu na neku drugu osobu, mislim, ili osobe više. I da li ste vi možda ili neko iz vašeg okruženja, znate li neki primer da je neko možda od vaših drugara imao problem sa bilo kakvim vidom nasilja? Pa mi živimo u 21. veku i tada da nešto je predlažno digitalno nasilje. I sada smo svih tih svakodnevnih, ne kažemo, komentara, lajkova i to, ali vršnjačkog, to je fizičkog nasilja, iskreno nisam bila svedok, ali ako bih videla, naravno da bih reagovala i da zaštitim osobu koja trpi nasilje. Da, spomenula si te komentare i to je takozvano sajber, odnosno internet nasilje. Koliko je to opasno i koliko to može da poremeti bilo koju osoba, naročito u tinejdžerskom ili nekom dečijem uzrastu? Pa vidimo danas, to je, svedoci smo svi danas da se osobe u našem periodu, tinejdžerskim godinama, čak izvrše samoubistvo, zato što su, u odnosu na to digitalno nasilje, trpe digitalno nasilje koje je određeno psihička vrsta nasilja i razne posljedice. Ali nadam se da bi svi trebali da reagujemo kako na osobu koja trpi nasilje, tako i na osobu ili više osoba koje vrše nasilje. Jer ako jedni na drugi ne možemo da reagujemo, onda smo stvarno izgubili bitku društva. Evo sada mogu Tijana ili Anastasija. Koje su preventivne mere kada je u pitanju vršnjačko nasilje? Odnosno, šta to možemo mi kao društvo ili pojedinci da uradimo kako bismo poboljšali i pomogli žrtvi da govori o tome? Pa, važno je da umemo da prepoznamo i da reagujemo na nasilje. Bilo to psihičko, fizičko, kako god, važno je da reagujemo. Mi u školi imamo svoj tim, svoju mrežu,
i koji uvek možemo da se obratimo. To su profesori, naravno pedagog, psiholog naše škole, koji su stvarno više kao prijatelji koji možemo da se obratimo za svaku stvar i naš tim koji to može da nam pomogne u tome. E sada, žrtve nasilja je obično stid da govore o tome što doživljavaju, jer se na neki način osjećaju i krivima za to što im se dešava. Kako možemo da ohrabrimo neku žrtvu da priča o tome i kome može da se obrati? Pa evo, baš kroz ove naše prezentacije, sve to, dižemo svijest o tome da što se više o tome priča i govori da moramo... Da sve manje nasilje postoji. Da, tako je. E sada, nasilnici, odnosno osobe koje vrše nasilje, kako možemo njih da prepoznamo? Pa, obično... To može biti bilo koje iz našeg okruženja. Obično su to osobe koje imaju neke svoje lične komplekse, lični problem, da li psihički, da li fizički, na osnovu svog ega vrše nasilje na neku drugu osobu. Imamo nekoliko vrsta nasilja, mislim nekoliko faza, prva, druga i treća, ali svi smo svedoci te prve faze tog gurkanja, koškanja, dobacivanja. Nikad ne znamo kako će neko da shvati to i kroz šta neko prolazi. Tako je, Anđela. I isključivanje iz društva je takođe vid nasilja? Socijalno, da. I mi smo ovde multietnička sredina, imamo iz raznih slojeva društva, imamo i neko ko nije Srbin, koji je Albanac, Nemac, Rus, nebitno, ali ne smemo da pravimo te razlike. I na osnovu toga da neko trpi nasilje. Bezbednost učenika je na prvom mestu. Šta roditelji i društvo mogu da urade kako bi sprečili nasilje? Pa ja mislim da su roditelji najodgovorniji u tom vidu, zato što roditelj, ako sam ne vidi, jel, opet kažemo da žrtva koja trpi nasilje, bilo koju vrstu nasilja, nikada, mislim, u 99% slučajeva ne sme da se obrati za pomoć, a roditelj je tu da, naravno, da podrži, da sačuva svoje dete. I moramo da imamo uvid u sve aktivnosti. Da li razgovor sa decom koja vrši ili trpe nasilje može da pomogne kada je ovaj slučaj u pitanju? Da, u ovom slučaju... Naš tim, naše škole, veoma je od pomoći. Imam primere drugarice, drugare koji su bili na svakakve razgovore i baš su im pomogli. Oni mogu da promene mišljenje čak i nasilnika, ukoliko imamo neki problem. Neki problem, da. U našoj školi uglavnom... nema baš mnogo nasilja, uvek je taj neki prvi stepen i ne ide se dalje. Sve se stiša razgovorom pedagoga i našeg tima. Dakle, bitno je da se reaguje odmah kada dođe do tog prvog stepena, da se to ne bi dalje... Najbitnije je prepoznavanje i akcija, reakcija. E sada, šta ćete vi kroz te radionice poslednje srede u februaru? Anđela je rekla da ćete imati neki skeč, ili tako? Šta je još u pripremi, čime ćete se još baviti? Pa, bit će tu, mislim, bit ćemo svi uključeni. Uglavnom, znate da je škola, ima više momaka, da su sve devojke uključene u to, naravno i momci. Želimo da budu oni fanovi, da to bude jedan stvarno lep, mislim, nije toliko lep dan, ali da to bude neki, da nazovemo, lep za odnosu na poziv, na odnosu na nasilje i u ostalom doći ćete, pozvani ste pa ćete vidjeti. Hoćemo baš sve da otkrivamo. Naravno, sa zadovoljstvom ćemo se odazvati pozivu, da ispratimo to i hoćete li svi biti u onim roze majicama? Da, roze boja je taj dan je obavezna i da li majica, duks, košulja, samo bilo što obeleže, bilo koje. Možemo i da kažemo da kako je krenuo da se obeležava ovaj dan Roze majica, priča o tome je iz Kanade potekla, tako? Kada je dečak koji je došao u školu u Roze majici u znak podrške svojoj majici koja je bila bolesna od karcinoma i naišao je na ismevanje kod svojih vršnjaka, a onda su sutradan svi njegovi drugari bili obučeni u te roze majicu znak solidarnosti. I tako je zapravo i počela ta priča o obeležavanju dana borbe protiv vršnjačkog nasilja koje se evo i danas obeležava širom sveta.
Za kraj, eto, možete li neku poruku za naše gledalce, za vaše vršnjake, da možda prijave nasilje, da ne budu nikad, da ne trpe nasilje? Pa prvenstveno da reagujemo svi ako vidimo neku vrstu nasilja, a onima što nažalost trpe nasilje da se ne boje i da svako tu, na primjer mi smo uvijek tu za sve i ne samo za našu školu, za sve ljude, i da to nije sramota reći da trpimo nasilje, a nasilnici mogu da se pokaju. Jedino što im ostaje da se izvine i da se pokaju i da odgovaraju za svoje postupke, naravno. Dobro, direktorka, hoćete li vi nešto za kraj poruku vašim učenicama? Naravno. Rekla je Anastasija, s obzirom da je kod nas, ja uvek to ističem, muška škola, mi verujte da nemamo toliko nasilje da je, ima ovo, koškanje, verovatno putem SMS poruka, slično, a ima, veliki problem je ovde naše okruženje. Problem je u tome što neće svako da prijavi nasilje. Ne daj Bože, kada se desi, kada je u pitanju seksualno nasilje, to se, verujte, retko prijavljuje, čak je i roditelj poslednji, onaj koji treba da zna. Tako da, opet ističem ovo što su ove naše lepe devojke rekle i one su stvarno i upoznate, baš onako sa kompletnim i oblicima nasilja i preventivnim merama i sve ono šta škola nudi i evo i same kažu da je potrebno ga prvo prepoznati, a što se tiče same škole, u školi postoji pedagoško-psihološka služba, stvarno psiholog je uvek tu, do skoro, eto i ja sam radila na tom mestu kao pedagog pa sam imala prilike sa njima da sarađujem, to je jedan ne kritični rad, nego jedan savjetodavni rad, može da se obrati kogod hoće, kad god hoće, nema to određeno stvarno vreme. Sada je tu jedna mlađa koleginica, pedagog, isto vrata direktora su uvek otvorena, od uvek, ne samo sada što sam ja na mestu rukovodioca, nego i ranijih godina. Tako da ja opet ističem, naravno ima tu i pristrasnosti, mislim to je moja škola, ja u tvojoj školi sam provela svoj radni vek i pri kraju sam radnog veka, s obzirom da je muška škola, mi smo odlični po pitanju nasilja. 31 ili 32 devojke od 276 učenika, mi imamo 32 devojke, one su uključene, ja mislim, oko 25 i više devojaka je sada uključena. Sve mogu. Tako da imaju oni dosta dobar uticaj na svoje drugare, to onako, baš onako, naravno, baš onako da im i znaju, da im uliju, one su same pune samopouzdanja. Pa kad si ti na nekim čvrstim nogama, kada si ti stabilan, onda je to mnogo lakše da se nekome prenese. A ako sam nema, što bi rekli mi stari, nema dobrog temelja, to se ruši, to ne ide. Da, pa možemo reći da taj nizak stepen, odnosno nepostojanje nekog većeg oblika nasilja u vašoj školi je eto pokazatelj da vi kao rukovodilac, ali i vaše kolege, dobro radite svoj posao, a verovatno i roditelji, dece. Saradnja između roditelja mora da postoji. Znači, učenik, roditelj, škola je nešto što stvarno nikako ne ide jedno bez drugog. Nikako ne ide, tako da mi smo od uvek imali dobru saradnju sa roditeljima. Na odeljenske starešine moraju da sarađuju sa roditeljom, moraju. Verujte, toliko se trude. Što se tiče tima, ovaj tim za zaštitu od nasilja je koleginica profesora engleskog jezika, Olga Ilić. Već dugi niz godina je ona koordinator tima, naravno pedagog, psiholog, ostali nastavnici. Sad smo u sve ove aktivnosti uključili profesora srpskog jezika. Mislim, nije to bilo nešto posebno određeno, mogao je da se uključi kogod je hteo, a sa ovim devojkama imamo iskustvo od prošle godine, tako da se to samo sada proširilo i nemamo problema velikih. Nemamo, verujte. Dobro, ništa, mi ćemo biti tu da u sredu ispratimo sve aktuelnosti i želimo vam mnogo uspeha u tome. Hvala, mi vas očekujemo.
22. februara u pola 10, je li tako? U pola 10. Svakako, rado ćemo se odazvati vašem pozivu. Hvala vam još jednom što ste izdvojile vreme i što ste jutros bile moje gošće. Hvala i vama. Poštovani gledalci, bili su to učenice Tehničke škole Mihajlo Petrović-Jas na čelu sa direktorkom Biljanom Jović.